Dobro večer, poštovani gledalci. Evo nas u novoj epizodi emisije Gluvo doba. Večeras ćemo vam pustiti nekoliko snimaka svedočanstava priča onih ljudi koji su doživjeli nešto zanimljivo i nevjerojatno. Te priče su jako interesantne u smislu zato što svi vole da ih čuju. Znači, svedočanstva iz prve ruke. Imat ćete priliku da čujete tri različite priče i tri različita svedoka. Zašto su ove priče dobre? Prvenstveno zato što ljudi koji govore o tome su jednostavni, iskreni i koji na najprostiji, najjednostavniji mogući način, koristeći lokalizme i jezik, arhaični jezik koji mi ponekad ne razumemo, ali ponekad i dokučimo suštinu priče, vidi se da dok govore, ti ljudi u stvari pričaju istinu. Oni govore o onome što su doživjeli. Zato će ove priče biti vrlo interesantne i nadam se da će vam se dopasti. Prva priča govori o tome kako je baka Javorka Jovanović još 60. godina u svojoj maloj kuhinji srela jedno čudno i neobično malo crno dete. To ponegde korespondira sa jednom pripovetkom Milovana Glišića, a verovatno ste svi čitali, ste bar gledali onu poznatu epizodu koja se zvala Glava šećera. To je jedna dramatizacija te pripovetke, jako je dobra. Tamo se također pojavljuje crno, neobično dete. Druga priča je od druge jedne bake, od baba Dese iz sela Lomnice, i o toj priči ćemo čuti malo kasnije još nešto detaljnije. A treća priča je iz malo savremenijeg doba, odnosno praktično snimljena pre godinu dana u selu Šljivica. Da se vratimo na baba Javorku. Baba Javorka Jovanović, čućete sami, rođena 1925. godine, je žena koja je ceo svoj život provela u selu Velika Kruševica i imala je nekoliko paranormalnih iskustava. Meni se naročito dopala ta priča o tom čudnom detetu i još prije mnogo godina, znači prije više od 22 godine sam ja tu priču snimio koristeći onu staru tehnologiju VHS kameru, sa VHS kasetom, zato nemojte da se čudite, nemojte da se ljutite zato što je snimak malo lošije kvaliteta. Ali sama priča je zapravo važnija nego kvalitet snimka. Pa hajde da krenemo od početka. Evo svedočanstva baba Javorke, a zatim idemo dalje. Pa ja sam 25. godište, to su valjda negdje 76. Koliko je špojetska? Eto, to je Bogom. Kako veš ime gledi? Jovanović je Urka. I da me nosi suda mi služi, pa rekli služi. Slobodno, ispričajte mene sad, šta se... Ako, nosi, pričati, ja sam ti ovako ispričala, hoću, možda neki bi rekao ne vodi da pričaš, hoću ti ispričam. Ispričaj mi, obećam. Hoću, od kraja, ide i ovo. Sve. Pa da počnem baš kako sam tu gledala. Sve. Ja, da pričam da živati na tišu polje, ali može. Pa, bila nedelja. Pa da vam je nedelja, pa da ti pričam. E, to da mi kažem, znači bilo je važno da je bila nedelja. Da, da je bio praznik, pa da ti pričam ovo i da se smijem, neću ljudski da bude. Aj, dalje, samo ti pričam. Ja sam u jednu nedelju ustala rano i čovjek otišao da baca đubre po kukuruzu. Ja sam ostala da primim malo ručak i donesila sam, pa sam rekla da je bila nedelja. Jesi. E, dobro da ne pogrešim, da je prvo rekli ti mi tako rekao. I ja sam ostala, ja sam donesila i tu sam napržila prženice, jeli smo i muž otišao u polje da radi i ja sam ostala, to sam resto malo unesila i ostavila u frižider. Kad sam došla iz polja, ja sam onda produžila da dalje za večeru, opet napržila, da mislim po tri put napržila. Na prve večere i muž otišao da spava i ja sam ostala tu na dispečer mi se psim kolači i stavila mleko da mi su zagreli i legla sam na krevet da sam malo odmori. I nisam zaspala, niti sam sanjala. To sam kao gledala preko mojoj kujni dva, tri put tamo i tamo neka senka. E da pričam za ko sam? Sve sve? Eto to, sad ja smetam nešto tu. Tako pa mi se čini neverica, da li vidim muža, da li da mi vidim mava, neću da vidim. I još jednom, dva put, proće tamo i tamo, ja pogledam sad kako da kažem, kao dete, kao ne znam ja. Kako si vidim? Pa ovako, tako toliko, tako sam ti, to je kao dete, šta bi ja znala. Ovaj bre, kao dete,
sa kosu kratku, da ne pričam da se ono plekalo. Mislim, ono, modelirano, kako se kaže. Kosa kratka i tako prođe jedno za tri put preko kujine. Čas u jedan ćošak, čas u drugi i kad je stalo najzad pozadnji šporeta kod čutka, ono meni kaže, rano si umisila. Ja sam onda kripila i uplašila sam se i otišla sam i pričala sam. Da sam nešto videla u kuhu. Da sam ti lijepo ispričala. Sada ti lijepo. Ja baš onako imam i šta više sad. Ova druga priča koja slijedi dolazi, kao što sam već napomenuo, iz sela Lomnice, to je neposredno pored Rekovca, a priču nam je ispričala baba Desa. Baba Desa, nažalost, više nije među živima i na svu sreću ostao je ovaj snimak kao uspomena na njenu lijepu priču o tome kako je jedna žena po imenu Jela, njena komšinica, doživjela jednu jako tragičnu sudbinu. Naime, 2016. godine baba Jela, koja je inače živjela potpuno sama u svojoj kućici, u sred zime izašla je da pokupi veš, a onda se desilo to da je vjerojatno se okliznula, nesrećno pala, možda slomila nogu ili kuk i više nije mogla da se pomiri. Tog dana je padao jako gust, jako snažan snijeg, tako da baba Jela nije uspjela da dozove nikoga u pomoć. Iako je zapomagala i zapomagala, niko od komšija nije je čuo. I uslijedila je tragedija, snijeg je zatrpao babu Jelu koja se u toku noći smrzla i tek poslije nekoliko dana su je pronašli smrznutu u snijegu. Ali tu nije kraj priče. Njena komšinica baba Desa, čiju ćemo sad, priču sada čuti, je do 40 dana svake noći nakon sahrane slušala jezive jauke koji su dolazili iz dvorišta tamo gdje je snijeg zatrpao baba Jelu. Ajde da poslušamo to malo jezivo, ali apsolutno istinito svjedočanstvo o stradanju baba Jele i njenom projavljivanju nakon smrti 40 dugih noći. Šta je to bilo? Pa, znaš kako. Tu već i Mića zna da Jelu, što je zatrpao onaj snijeg i šta ti ja znam, oni kaže kao to da je se njoljna duša jadna bila tu nake, zatrpao snijeg i umrala je po snijegu. I čula sam lepo tunake, do 40 dana je ona tu vikala, po reci. Jao mene majko, tako smo to lepo čuli, kao ko to je juče to bilo. E sad oni kažu da se ta duša njona bila, valjda te jadne što je snijeg zrpao, pitaj Bog. Kad je to bilo? Koje godine? Pretprošle godine. Da. Pretprošle zime, dovoljno. Da, kad bi ovo 2016. Znači 2016. Nekako u ovo vreme, prilike, možda malo pre. Malo pred Božić. Tako. Ili pred Božić beš ona. Tako Božić. A, da. Nova godina. Te godine i njena rođena sestra je bila tu, znači ona je čula to sve isto. Jeste. Ona je bila tu čula. I žena. Se nađe oko nje. Aha. Da. Aha, znači do 40 dana si čula do tu. Do 40 je to tačno vikalo. Evo ja nisam mogla da spavam. To je kao da je tu ispred moje kuće, tako je to bilo blizu i sve. Da se tako čulo. Tu reka vječi, na tu reku. Da. Eto je tu. Znači ona se izgubila noću i smrzla se u snijegu, je tako? Nije noću, Mićo, ona je ispred danju. Ispred kuće. Ispred kuće. Veš je valjda trebalo da pokupi, pa je snijeg prizlo se pala i tako je. I valjda je zagušio onaj vetar i onaj snijeg i tu jadna umrala bila pod snijegom. O, nevjerojatno. Naš koliki snijeg, pa onda bio onaj crni, onaj snijeg. Jeste bio veliki snijeg te godine. Jeste, tako bio. Znači nisi jedina koja je čula to? Čekaj, da li još neko čuo mi? Pa moj uvijek čuo, ali tebi tu bila sestra, Duda bila tu sa tobom. Mene je sestra tu bila i ovdje moj komšija jedan tu, on nije sad tu. To je moj uvijek, on je u Kragovicu. U Kragovicu, da. Ali nije on čuo svako večer. On je
par puta čuo. On je par puta, ali ja sam do 40 dana, to je bilo. Svako večer. Ona se žadila stalno kod nas. Aha, šta da čujem samo kuknjavu, kuka. Jes. Plaši se. Oko 10 sati, kako si pitao? Oko 10 tunde. Od 10 pata. Koliko se sećam kako si pitao. Da. Dobro, ali si ti mogla, je li to bio njen glas, ali si ti mogla da prepoznaš? Tačno, tačno je njen glas. Njen glas bio? Njen glas. Niče, kao da smo juče pričali sve, tačno njen glas, tanko onako ona pričala i to. Oni se družili. Aha. Da, eto to. Znači ona je najvjerojatnije kad je pala, možda je naprsla noga ili kuk i nije mogla da ustane i to je najvjerojatnije, zato je ostala da leži tu, inače bi ona... To je... I tu je kao zatrpao da. Sneg i oni pa se tu komšije njeni tu baja. Našli je, kaže tu onake, gomila neka i ona žena uzela vilu, lopata šta ja ne znam, i munula i udarila je u ruku. Lepo, u snegu. Aha. Snega. Ja, posle toga si čuješ neki put? Ja sam, nisam, posle 40 dana, ne. Sve do 40 dana ona vikala. Sve. Ma svako večer. A zadnji put kad je bilo to da sam čula, više nisam, lepo do kapijenića, zna do bunara. Srbirova. Ovdje, e, pravo vam. Tu je došlo. Tu je došlo. To zadnji put. Kad je bilo 40 dana i tu ona lepo do kapije, ona je došla i lepo bre, kao mama beži bre, sve. Sve lepo se to priča. E, ona kuka samo ja, kako si rekla? Jao, majko moja. Tako. Samo tako. Jao, majko moja. To je čula lepo, tako je samo priča, kukala. I ja to pričam, ovih kažu, ma nema to bre, kaže ništa, kaki to, ma ima ljudi. Samo, što se kaže, do 40 dana se njojna duša zila tu. Posle 40, evo, posle nisam čula ovo. Uvijek što priča komša tu preko puta, on je tu do skoro, do prošle godine bio. Posle zbog nekih problema u dobi zdravstvenih otišao u Kragujevac, više tu i ne dolazi. Dođe preko leta neki put i on je čuo. I čuo je. Izlazi napolje i pričao mi kad ja sam čuo. Jeste, jeste. I on je čuo. Samo on puljir naš, pa nije sve. Jeste, ubegne, jeste. Ne sve ni vidje. A onda će me preko glave. On je dva puta čuo i on kako meni rekao da je izašao napolje. Da je izašao. I je posumnio da neko nije pao negde. Da. I posle toga verovatno svi ono plaši nije sve negdje glas. Nego pusti, pojača televizor. To je to. Jesi. Najverovatno. Ja nisam, s njim sam to pričao kad mi je rekao da je čuo. Jesi. Pričao da je čuo, ali to što ja kažem pojača televizor, to ja sam rekao pojača televizor, verovatno ne znam da je malo plašljiv. 100%. 100%. Da je on malo... Pa što normalno sam čovjek pija bi su košiška. Jeste, jeste. Ali mene nije bilo strah. Uopšte. Jer znala sam jelu, to smo drugovali na dve. Kao da razgovaram. Tako sam ona jedna kuka, ja slušam ona kuka. E tako je. I koliko traje desilo, koliko je to? Sad ja zapitkujem u sredi gospodinom. Ako. Misliš to što priča? U toku noći, da, u toku noći. U toku noći, pa Boga mi, dosta traje. Aha. Dosta traje. Mislim, ili do ponoći, ili do ujutru, ili... A, misliš to? Vremenski. Vremenski. Koliko dugo? Pa nije. Možda negdje ovako, to je negdje oko, možda... bilo pa i 12 ili 10, a možda bilo malo i mislim manje da traje, ne traje to dugo. Aha. Ona kako to kukala i to. Jel se čulo neki put i do ujutru recimo? A ili? Ne. Ne. Samo od uveče do neka doba, to ona jedna kuka.
to je bilo strašno nešto, stvarno. Evo, čuli smo ove dve zanljive i nada sve istinite priče. A treća priča se tiče nečega što svi vole da čuju. U pitanju je priča o Karakondžli. Mi se uvijek smijemo takvom jednom nazivu kad čujemo za reč Karakondžla. Zaista delo je onako malo prozaično ili arhaično, reč Karakondžla, šta sa to znači, i ljudi misle da takva bića ne postoje. Taj naziv jeste sam po sebi malo smiješan, ali susret sa tim bićem nije ni malo smiješan. A priču koju ćemo čuti ispričao nam je jedan čovjek iz sela Šljivice, njegovo ime je Vidan, a on je ispričao šta se dogodilo u njegovom teči davnih 60. neke godine, kada je ostao do duboku noć u svom vajatu gore, odnosno na planini, čekajući da mu se ojagni ovca. Uhvatila ga je duboka noć i nakon što je završio posao, krenuo je kući i tada je sreo Karakondžlu. Ona mu je skočila na leđa, to je stara poznata priča. A šta se dalje dešavalo, evo da čujemo od samog Vidana. Onda da je kažem, onaj ću vidjeti gdje je ona šumica, vidiš. Tu su bile košare da nije ljudima. Dobro. Zatvarali stoku i oni išu na polaganje stoke. Te polagao da i uveče za mrku. Ojagnjila mu se ovca beš. I on čekao dok se ojagnjila ovca, zaduio jagnje i ajde kući. I kad je bilo negdje ovdje, lepo kaže, čuje kao konj kopita, ono, tape. On se svrnu, nema ništa. Eno ovo brdo ovdje ispod, ovdje ovaj žnje, sad se vukao sa čicu, tu kaže, popelo mu se na rame. On imao nokće kod sebe u džepu. Ne mogu, kaže, da nosim, toliko mi teško, to ne mogu da vuče. Daj da ubode sa nokće tam pozadi, kako on zamašio da ubode tamo to, on ubode njega u nokće. Opet ako je tako to bilo, i kod ove šume gdje se skreće za Dubić, tu sišlo, a tu kaže za pevo petao. I kaže, ono mu se osvrnulo, onako neko kaže kao, ne zna se na šta liči. I kao rekao mu, Bog ti pomogu i ovaj petao što zapevao, a ti ne bi otišao kući živ. Au. To toliko, a to mi teča bio, to znamo da. Aha, jel umro teče? Umro je. A čekaj, on to pričao tebi, a ti čuo? To pričao svud po selu, to svaki zna. To ti ti jedinu krevet. A. Dobro. Kaži mi samo kako biše ime. Vidan. Vidan. Aha. Dobro, Vidane. Hvala ti na ovome, odlična priča. Eto. Čuli ste ove priče i verujem da su vam se dopale. Ovo su apsolutno istinita svedočanstva, ja sam slušao iz prve ruke kao i mnoga druga i uvijek ostanem zatečen iskrenošću i spontanošću ovih ljudi koji pričaju iz dubine srca. Takvih priča imam jako mnogo i u nekoj od sljedećih epizoda vratit ćemo se na nešto slično ovome. Ponovo ćemo čuti svedočanstva ljudi koji su doživjeli nešto neobično, odnosno paranormalno. Sada vas pozdravljam i želim vam ugodnu i laku noć i uživajte u ovoj epizodi Gluvog doba. Sve najbolje!